Slađana Ivanović, živim 47 godina na ovoj adresi, ovde sam rođena u ovoj kući koja je stradala nažalost u majskim poplavama i srećna sam evo što sam dočekala i ovaj dan da se ukloni ruševina i sutra bi trebalo već da počnu sa izgradnjom. A kažete mi šta predstavlja ovaj šator ovde? Predstavlja život za četvoročlanu porodicu. Znači tu ste smešteni od kad se sve ovo izdešavalo? Ne, mesec dana prvo smo bili kod moje sestre, jer ovde mesec dana faktički nije moglo da se uđe u dvorište od vode i od mulja. Posle kad se prosušilo malo i kad se uklonilo smeće sa ulica, onda smo došli ovde sa decom. Kažite mi šta je sve ovde bilo dok danas nije došla vojska? Pa bilo je ruševina, bilo je strašno, bilo je smrad. Komšije su se žalile, ali mi to nismo smjeli ništa da diramo, ništa da uklanjamo, dok nisu prošle sve komisije koje su morale da utvrde stanje o 100% šteti da bi se gradila nova kuća. I kada očekujete da će kuća biti gotova? Pa rekli su za 60 dana, pošto je kuća će da se zida. A kažete mi, da li znate koje će biti kvadrature? 80 kvadrata. Je li tolika bila i vaša prethodna? Ne, bila je 74. Da, 80 kvadrata kuća, zidana. To su informacije koje nam je gospodin Gašić dao u nedelju, kad je bio ovde na ovoj lokaciji da nas poseti.